sam ubio. Prvo te stavi u samicu gde normalno naučiš reda i rada, gde ulazi pandur koji ti bije non stop. U moje vreme ja sam imao taj princip. Minimalna kazna 30 dana, maksimalna kazna 30 dana i batine dobijem. Počnem udarim, puknu mi obe bubne opne, iscepaju mi obe arkade, izotvaraju mi glavu i šta ja znam. Oni glavni gazde koji se držali da su glavni na slobodi, oni žele i u zatvoru ili pritvoru da budu glavni, da se nametnu kao starešine sobe. Bili su ubeđeni da imam mobilni telefon, odakle meni mobilni telefon, ja sam bre niko i ništa, mislim, znaš. U društvu, savremenom društvu, postoji državna bezbednost, je li tako? Postoji vojna obaveštajna, kontraobaveštajna, državna bezbednost u KP domu funkcioniše lopovska obaveštajna služba. Ko to nema, taj nema pojma šta se dešava u zatvoru. Ja sam Gaga, pričat ću vam kako je počelo, bar za mene. Ja sam krajem 80-ih, početkom 90-ih živeo kao kralj. I mislim, ako postoje raj ili pakao, ja sam bio u raju do 90-ih neke, možda čak i dalje. Onda sam osetio šta znači pakao, jebiga, ušao sam u neke vode u koje ne bi trebao. Ali tako je valjda život. Ali dolazimo do trenutka gde dolazim u poziciju, do tad sam se vadio s nekim parama, s nekim kombinacijama za nedozvoljeno nošenje oružja, oduzimanje vozila, tamo. Dok nisam upao u pravi problem i uhapšen sam 2004. godine, gde sam mislio da ću izaći za par meseci, umjesto toga odležao sam skoro 3 godine u centralnom zatvoru sve vreme. Nikad nisam otišao u KP dom i nadam se da neću. Svrha krivičnih sankcija je da se prevaspita izvršilac krivičnog dela. Naravno, neki se prevaspitaju, neki se ne prevaspitaju, već čim izađu iz zatvora ili posle nekog određenog vremena ponovo vrše krivična dela. Često se postavlja pitanje zašto se to čini. Kako to da zatvor na nekoga nije dovoljno delovao, da ga popravi, da u buduće navrši krivična dela. Razlozi su najrazličitije vrste. Mi smo imali kod tih takozvanih kratkih kazni zatvora, recimo 3 meseca, 6 meseci, 8 meseci, tu praktično se ne stigne da se uđe u proces resocijalizacije. I taj proces popravka kratko traje. I ne postigne se ono što je cilj, uopšte cilj krivične sankcije, dok kod ovih dužih krivičnih sankcija ima dovoljno vremena za prevaspitanje, ali pitanje zavisi od obučenosti kadra koji vrši to prevaspitanje. Tu su pedagozi, socijalni radnici, psiholozi, zavisi od tipa izvršioca krivičnog dela, jer nisu svi ljudi isti. Naravno, oni situacioni krivci, nehatni krivci, oni se lako i brzo prevaspitaju. Za njih nije ni trebao zatvor i samo vođenje postupka na njih je popravno delovalo i oni se sigurno neće više naći u situaciji da budu dovedeni da vrše krivična dela ili će se paziti svake situacije da ne vrše. Dok oni, izvršioci krivičnih dela koji su ili sa dužim stažom ili su spremni na vršenje težih krivičnih dela, kod njih taj proces resocijalizacije duže traje. Prvo što i nas je jako malo. Znači, nedostaje ogroman je problem što nedostaje ljudi pa dođe do premora. Druga stvar, vrše se pritisci i rodbine i šta znam, a neki pojedini advokata, pa recimo prijatelja njihovi, onda dolaze i do prijetnji. Mi smo imali nedavno slučaj u Pančevu gdje je kolega zadobio teške tjelesne povrede. A to se sve desilo u organizaciji nekog, da li iznutra, da li nije, to će istraga utvrditi. A najviše se to ispoljava, čak jedan kolega iz CZ-a, njega spremlatili, jedva je preživio.
tad sam još bio u CZO. Ali recimo to se najviše počelo ispoljavati od onog momenta kad su nama oduzeli pravo na oružje da nosimo van službe. I faktički mi kad izađemo, mi smo prepušteni sam sebi. Nemaš nikakvu zaštitu. To je taj problem što se kaže nedostatka ljudi i zakona. I što nisu kazne adekvatne. Napad na ovlašteno službeno lice dobije 6 mjeseci recimo. To treba sankcionisati, znači treba krivični zakon mijenjati u tom pogledu, jer to nije samo napad na tu službenu lice, to je napad na državu. Taj čovjek predstavlja državu, radi za državu. E sad, centralni zatvor, ljudi koji ne razumiju i razlika između KP doma je ogromna, jer ti u KP domu si napolju i šta ja znam, i spavaš sa 40 ljudi, šta ja znam u CZ-u, ko zna, zna, spavaš sa 10-12 ljudi, od toga petoro ljudi su loši, pa je da kažemo ako ne i više, a ovi ostali, ajde da kažemo da su dobri, ali retkost je to. Već na prijemu u zatvor osuđenih shvati gde se nalazi samica i prve batine. Dolaziš na izvršno, prvo te stavi u samicu gde normalno naučiš reda i rada, gde ulazi pandur koji te bije non stop. Da shvatiš da su oni ipak iznad tebe, sad majmuni kao što sam ja tvrdoglavi, trpe i ćute i udaraju glavom u zid i šta ja znam i provociraju da bi dobili batine. A normalni ljudi, ljudi koji su tamo, uplaše se i šta će, mislim, nema dalje, nema da pobegneš od 4 zida. Onda te podignu u sobu neku gde dolaziš tamo gde ima od 12 do 14 ljudi, razumeš, i uglavnom su 90% njih sirotinja, mislim, kako već nazvao, socijala ili narkomani, izlečeni koji počinju da treniraju, da se vraćaju u svoje, ono, šta ja znam, i to preživiš nekako, znaš. Onda su mene kao po kazni, mislim, u stvari, bacili su mi nešto u samicu. Ispalo je da mi je kao neka devojka donela na suđenje neku drogu, ono, to uopšte nije bilo istina. Pisalo je čak i u novinama, uglavnom bace me u samicu i samica me prebace na sudsko. Znači, ima neka granica koju oni mogu da izdrže, posle te granice oni pucaju. I onda dolazi do, jednostavno se priklanjaju onima koji su baš ušli u veći kriminal i oni saznaju mnoge stvari koje nisu znali. Znači, neke duge kazne negativno utiču i na zdravstveno stanje, i na psihološko stanje, i na moral uopšte. Znači, nisu sve kazne vaspitne, neke su baš ono do kraja gdje ljudi izvršavaju i najteža dela prema sebi. Ti ljudi koji hoće da skrenu pažnju, koji to radi iz nekog revolta, i imaju tako običaj, gutaju to, onda i mi vodimo na kliniku, doktori im to vade, postaju tako. Seku se, gutaju žilete, gutaju kašike, noževe, čak se i vešaju. Sve to imate u zatvoru. Znači, zatvor nije samo da popravlja. Pa vidite, mnogo je veća disciplina i mnogo više poštuju pravnik u kućnom redu oni nego ovi sa sitnim kaznama. To je za nepovjerovat, ali tako. Ako u zatvoru prećutiš na prvo maltretiranje, to će biti nastavljeno svakodnevno. Zato je važno imati stav pred robijašima koji uvek traže novu žrtvu. Prilazi mi jedan patuljak, razumiješ, crnogorski, koji počinje da mi priča da sam ja ubio neka dva druga, o čemu ja nemam pojma o čemu priča, ja nisam mrava, zgađu u životu i šta znam. I sutra dan, pazi, pošto u CZ-u imaš to stvarno pravilo, znači nije on to izmislio, da se riba soba, razumeš, pogotovo subota, nedelja, radi se generalno, znaš. I on dolazi, budi me, ja sam zaspao bio i on me budi i ja vidim kofu na sred sobe, razumeš, i on stoji sa zapaljenom cigarom, puši, trese pikavac ono po sobi, a svi ostali su na krevetima budni. Znaš, i sad ja ipak sam odrastao u Beogradu, rođen sam u Beogradu i možda sam glup, ali nisam lud, znaš. Vidim da nešto nije u redu. Ja ga pitam šta treba, on kaže treba se radi generalno. Ja kažem dobro, ali mora hitno se radi, to kaže mora. Ja kažem nema problema, ja uzem krpu i namerno, pošto sam znao kako to ide,
I otim i prevučem tri puta krpu po sobi, bacim i kažem, reci, brate, šta tebe stvarno, razumeš, tangira i da raščistimo to odmah na licu mesta. I on kaže, misliš da... Ne, nije mi rekao tako, nego mi je rekao, hoćeš da ti objasnim. Ja kažem da objasnim, i on se zaleti na mene, ja se pomerim, udarim ga, on padne. Ja sednem na njega i počnem da ga udaram. Odjednom se stvori jedno 10-12 ljudi koji mu udaraju od kasete neko drveno. Drveno punjeno, nije mi važno. Udaraju me flašama od, kako se zove, od Coca-Cola koje su punjene solju. Koje, znači, flaša od 2 litre ima 5 kila, razumeš, po tegovima, kao tako se računa. Počinjem udarujem, puknu mi obe bubne opne, iscepaju mi obe arkade, izotvaraju mi glavu i šta ja znam. Posle nekih minut, ja sam se branio, tukao sam tog dok je sedao, ja sam ga tukao sve vreme dok mi nisu polomili ključnu kost, onda sam počeo da ga udaram drugom rukom. Povukao sam jednog, on je pao, pa sam i njega nešto dovatio, ona, ali ne može ti da se biješ 10 ljudi, to je nemoguće. Mislim, bar posle sam saznao sve to da je nemoguće. Pa ako su jake ličnosti na slobodi i ako je spreman da bude vođa i on u zatvoru okupi grupu i pravi neformalni sistem. Ovi što su ovako veliki kriminalci, kad dođu u zatvor, ne prihvataju je, ne prihvataju je, budu manji od makovog zrna. Jer oni imaju svoje vođe već izgrađene. Nisu ovo vođe, ja sam sad gostovao i rekao sam, nemojte ih praviti ono što nisu. Nisu oni vođe. On kad dođe u zatvor, on dolazi u drugi sistem. I baš zato što je tako izvikan, ovi ga satru. Da bude manje od makog zrna. Nema tu. Ima, oni imaju svoje vođe izgrađene. To su ljudi koji su i kulturni, i na neki način i obrazovani i to... Ljudi volu nekoga ko više zna od njih. Uglavnom, posle minut, dva, neko otključava vrata, razumiješ? Svi pobegnu na krevete, ja nisam mogao da pobegnem jer sam bio izotvaran sav, razumiješ? Nekako se dovučem do kreveta, popnem se, legnem na stranu, ulaze nadzornik, doktorka, još 3-4 stražara i šta ja znam. I joj, kao ajmo svi pored kreveta, i oni sad svi stojim jednom pored kreveta, samo ja ležim. I oni kao siđi pored kreveta, pošto me doktorka znala po imenu, zove me po imenu da siđem, ja kažem, doktorka, pao sam sinoć, udario sam glavu, nije mi dobro ovo ono. Kaže, pa si se mnogo udario, kažem, jesam. I ona pošalje dva čuvara do mene, oni me spuste dole, vide da imam podlive, da mi je krv iz ušiju ide, da od ono, da mi je ruka pala. Šta je bilo? Ja kažem, ništa, pao sam s kreveta. Kaže, koliko si puta pao? Ja kažem, više puta. Sad taj nadzornik, znači, mislim, to svi znaju, to nije nikakva laž, ali ne laž, nego mislim, to nije nikakva novina. Nego sad treba da kažeš ko te tuko, sad treba, znači, ko kaže, kazuje, a ko ne kaže. Ja nisam teo da kažem, rekao sam, pitajte me pred svima, pao sam 5 puta s kreveta, udario sam glavu i to je to. Izvedite ga napolje, ono, oni mi izvedu napolje, odvedu me tamo, ona mi, kažem ti, žena kaže da mi je naprsla bubna opna, da mi je polomljena ključna kost, da su mi naprsla dva rebra, da mi je glava sva u hematomima, ono, oni mene podvežu, zavežu, ono, kaže, u koju ćeš sobu, ja kažem mu isto. Kaže, zašto to radiš? Kaže, znaš, mislim, kažem, nema veze, samo me vrati. A ko te napao? Ja kažem, nije mi niko napao, pao sam. Kaže, Dragane, mislim, znaš, ja kažem, nema o čemu pričam, rekao, ako hoćeš da me vratite, vratite me, ako ne znam šta da vam kažem, mislim, niko mi nije tukao. Kaže, sam si tražio i vratio na sobu. Ja sam bio u toj sobi još neki 3 meseca, oni su sebe ispakovali da idu u samicu i sve ostalo. Mislim su da ću da kažem kome je napao, nisam nikad rekao kome je napao. Napao me je taj jedan mali šugavi Crnogorac koji je dobio 50 i nešto godina, koga su krili da je ubio 2 babe i ne znam ja šta je radio i ovo ono. Napao me je jedan Indijanac od 2 metra i šta ja znam, još nekoliko njih su me ono, mnogo lupali, a ovi ostali manje više su učestvovali. Pa plaše se za svoju bezbednost. Plaše se najviše
koji kakvi pretnji od strane osuđenika. Znači, onaj koji je bio u nekoj grupi i iskorišćen je da osinkari tu grupu ili da otkrije mnoge stvari za tu grupu, on se plaši za svoju bezbednost. I samo to. I to ga prati od prvog do posljednjeg dana. Struktura ljudi koji je u zatvoru je vrlo različita. Imate situacije da zbog možda i nevažnih stvari dođe do tuča, dođe do teških povreda, jer uvek oni glavni gazde koji se držali da su glavni na slobodi, oni žele i u zatvoru ili pritvoru da budu glavni, da se nametnu kao starešine sobe, da im neko sluša, da ih sluša, da im pere suđe, da im pere veš, da im čisti ćeliju i sl. I to, ako ne prođe na neku finu varijantu, onda ide na malo grublju, a to su ili teške tuče ili teške povrede. Čuven alat u zatvoru je takozvani šaber, to zatvorenici prave od raznih delova metala, te šiljke, slično šacigerima koji se povređuju međusobno. Jer uglavnom se nastoji u pritvoru i u zatvoru da nema oruđa koja mogu da budu da se koriste kao povredna oruđa. Tamo nemaju ni viljuške, ni noževe, nego imaju kašiku u pritvorskoj jedinici, jer ovo su oruđa koja mogu da teško telesno povrede drugom. Robijaške igre su surove. Treba to sve izdržati. Tad su imali neke surove igre, ono nešto kao, ne znam da ste ikad čuli za to, televizora i šta ja znam. Znači, ono kao nešto se zezate, ko izgubi između dva kreveta, gurne glavu i onda ga udaraš i sve snage sa, mislim, ovako debelom pločom, drvenom, razumeš? I ja sam sve to pretrpeo, znaš, zato što sam želeo, prvo sam poželeo da ih, ne znam da li je to pametno reći uopšte u programu, poželeo sam da nestanu, znaš, ali to je nemoguće uraditi. U centralnom zatvoru je to nemoguće uraditi. Možeš da uradiš, ali da dobiješ još 40 godina. Ali već u tamo kape domu i šta ja znam, to je moguće uraditi, ali to drugo. Ja sam bio u centralnom zatvoru i mislio sam da ću izaći za neki par meseci i šta ja znam i nisam. Prvo sam teo, pa nisam, pa sam se razmišljao i dok je to trajalo, oni mene prebace na jedno ozbiljno, kako se zove, u ozbiljnu sobu, na ozbiljno, na izvršno odelenje, tako se zvalo tada. I tamo su momci koji su stvarno ono, pravi kriminalci i šta ja znam, mislim, leže za prava krivična dela, razumeš, pola njih je već dobilo kazne, pola njih čekaju, ali to su velike kazne, razumeš, znači od lupam, od 7 do 30 i nešto godina, 40 godina i šta ja znam. Znači svaki pritvoreni, odnosno zatvorenik kad dođe, prođe tretman, to je prijemno odeljenje, gde ga dočekuju vaspitači, to su andragozi, pedagozi, lekari, da li ti 20 dana ili mesec dana, koliko je tamo, on to prolazi, onda upravnik određuje status, da li je za poluotvoreno, da je otvoreno odeljenje, da li je zatvoreno, sve zavisi od kazne i sve zavisi od upravnikove procene koliko je on spreman da učini neko drugo krivično delo. Od momenta kada se otkrije izvršilac, određuje se pritvor koji može u istrazi da traje do 6 meseci, odnosno do podizanja optužnog akta, a kada se optužni akt podigne, onda on može da traje neograničeno u zavisnosti od potreba tog postupka i zavisi od razloga zbog kojih je taj pritvor određen. Jer postoje 4 razloga za pritvor. To je da je neko bekstvo, da se krije, da preti opasnost da opet pobegne, da bude nedostupan sudu. Drugi je da ne utiče na svedoke ili sa izvršioce. Taj razlog najkraće traje kao pritvor, jer čim se otklone te smetnje, pritvor se ukine. Treći je da ne ponovi krivično delo. Znači, ako se iz okolnosti događaja, iz okolnosti slučaja, može zaključiti da bi taj izvršilac u nekom kratkom vremenskom periodu mogao da ponovi istovetno ili slično krivično delo, pritvor će se odrediti. I poslednji razlog za pritvor je uznemirenje javnosti. To je otprilike jedan koš u koji se trpa sve ono što ne može u ova prethodna tri i to može da traje poprilično dugo. Ja lično u svoje ime govorim, zaista nemam ni jedan problem sa bilo kojim licem.
Jednostavno, tako smo naučeni, obučeni da moramo imati pristup prvo ljudski, bez obzira na djelo krivično koje je počinilo lice. Znači, moramo nastupiti ljudski, omogućiti mu sva njegova prava, uputiti ga ako treba na nešto, ako nešto ne zna. Naravno, to radimo svi sa službom tretmana i ostalim službama u zatvoru, svi smo uključeni da im pomognemo da se lakše prilagode. Eto. Kada se privede suđenje kraju, kada se daju završne reči u kojima svako vrši analizu dokaza koji su izvedeni, kad kažem svako, mislim na, pre svega na javnog tužioca, potom na branioca i na okrivljenog, onda dolazi do objavljivanja presude i tu se završava ta prva faza postupka. Naravno, kod tih najtežih krivičnih dela, po pravilu su i dosta stroge kazne, 30, 35, 40 godina. I u takvim situacijama uglavnom se pritvor produžava do pravnosnažnosti presude, s tim što izvršilac može da ode na izvršenje kazne i pre pravnosnažnosti. Kad sam ja došao tamo, neki, pošto se ja pravio da me niko ne zna, da ja nikog ne znam, razumiješ, tamo su me neki ljudi prepoznali i ja sam njih prepoznao i šta ja znam, nikad nisam govorio, znam ja ovog, znam ja onog. Nego, takav sam tip i ne volim to, razumiješ, nego sam govorio, ne znam ja nikog i ne znam šta ja znam, ovo, ono, i oni su saznali sve to. I onda su me primili u taj, to se tako, mislim, ono, ja to nisam razumeo, ja sam operisan od tih stvari, da kompleksa, da lupam, da moram nekog da bijem, što je rekao, hoćeš da zapališ ili da ga pušiš, hoćeš da zapališ ili da pušiš, da mora ga prebim ako kaže pušiš, jer to odmah vuče na pederluk i šta ja znam. I onda sam ja počeo da lečim kompleksa ljudima koji su strašno bili, da kažem, surovi. Znaš, prema drugim ljudima i šta ja znam, koji su mene mnogo zagotivili. I ja sam njih zagotivio kao braću, nekoliko njih. Oni nauče zanat, onaj koji ne treba na kape domu, i oni se druže. Znači, prave klanove, prave grupe, dogovaraju se da li se bave pljačkom, da li je razbojništvom, uglavnom, da, jako mnogo toga ima. Najteže je boraviti u ćeliji sa mnogo ljudi kao u centralnom zatvoru. Različiti karakteri, nedovoljna higijena. Tamo se dešava, ja sam im ispričao prvi dan kad sam došao tamo, ispričao sam šta mi se desilo. Ono, oni su to, pola njih iskuliralo, pola njih je počelo da besni, jer su i oni bili na tom nekom bloku i saznali o čemu se radi, šta ja znam. Uglavnom, ja sam u toj sobi bio 18 mjeseci. Sa pravim momcima, to su tri sobe tata samo bile na izvršnom. Pored toga ide maloletničko odelenje, pa žene i tu je doktor i šta ja znam. I svaki dan smo ono, znači, znaš, kad živiš sa nekim 18 mjeseci, postane ti kao brat. I zbližio se s mnogo njih, stvarno, ono, postali smo kao braća. E sad, počelo se dešavaju neke gluposti, taj jedan što me napao je izašao na vikend, prebacili su ga u Mitrovicu, ubili su ga, razumeš, našli su ga mrtvog u, ne znam, kod groblja nekog na Zvezdari, šta ja znam, propucano, ono. Došla je policija u centralni zatvor mene da ispituje za to. Bili su ubeđeni da ja imam mobilni telefon, odakle meni mobilni telefon, ja sam bre niko i ništa, mislim, znaš. Ja sam običan jedan smrtnik. I onda su mi pominjali neke imena, ja sam im rekao, važi, uhapsite njih, dođite kod mene, dajte mi, ja nemam gdje da pobegnem, dajte mi 40 godina i nije nikakav problem. Normalno, ništa se nije desilo i na tome se i završilo to. Pazite, nema više straha, nije zatvor što je nekad bio da se plaše neke torture, toga zaista nema. Znači, poštuju se sva pravila i humanitarna i ljudska i zakonska. Znači, tu nema ničega što bi njih uplašilo. Bukvalno, ostvaraju sva prava koja im pripadaju po zakonu. Čak neka se malo popusti i progleda kroz prste, pa eto. Znači, gledamo na sve načine da im izađemo u susret, jer mi smo prva veza između spolnog sveta i njih. Učestvujemo u programu postupanja, da ih malo relaksiramo, objašnjamo njihova prava, ako im nešto nije jasno,
Ako hoće razgovor sa nekim od starešina, mi to najavljamo starešini, on preda pisano, mi predamo starešini, on ga pozove na razgovor. Tako da, to je to otprilike. Pritvoreni, odnosno osuđenik, stoji i gleda. Sve živo se pretrese. Sve živo. Od kreveta, pa on se pretrese, što kažem, glavo se izvrne. Nađe se uvijek ono što se traži. Ali u KP domu on ima i mogućnost to sakrivanja u proizvodnji, možda u travu za vuku, ne znam, ja ovam, ono, mnogo, mnogo više mogućnosti imaju u KP domovima nego što imaju pritvor u CZO ili u zatvoru u Novom Sadu i tako, ali uprava i straža to brzo može da otkrije. Možda nekad i daju namerno da se pokažu. Pa ovo što se desilo sa mobilnim telefonom u centru zatvoru, to je sve pitanje zašto je to. Uprava je tog momenta kad se ono oglasilo, oni su znali na koju stranu da se okrenu da ga pronađu. Možda su ga i pustili namerno da pokaže se koga zove. Neko oni ne misli da uprava je toliko naivna. Imaju mogućnosti da sve živo isključe. Imaju mogućnosti tačno u momentu ga lociraju. I onda ga puste da on priča. Pa onaj priča. E tako. A u KP domu imaju telefonske centrale. Znači imaju ove govornice gde mogu da govore. Osuđenik je jedno, a pritvorenik je sasvim drugo. E sad ja te momke koje sam upoznao, mislim, sa većinom njih sam ostao mnogo dobar prijatelj i mnogo ih volim i, kako bi ti rekao, neki od njih, na primjer, za jednog od njih znam sigurno da nije kriv, dobio 40 godina. Znači, policija zna da on nije kriv. Ali je dobio 40 godina zato što neće da oda saučesnik. Mislim, u stvari, izvršioca pravog, jer ispalo da je on ušao unutra da je ubio troje ljudi, s rukavicama i sa prigušivačem i onda da je se vratio nazad i da je ostavio delimični otisak palca na stolu. Mislim, to je stvarno tolika nebuloza da ja ne znam ko to ne može da shvati, razumeš? Jer svako krivično delo mora da ima motiv. Recimo, ja sam branio čoveka koji je izvršio krivično delo iz razloga što javni tužilac nije uradio ono što je trebao da uradi kao javni tužilac. Desila se saobraćajka. Dete tog mog klijenta od 5 godina je poginulo ispred svoje kuće na ulici. Vozač koji je usmrtio to dete je za te uslove puta išao neprilagođenom brzinom. Naravno, dete ne sme da se nađe samo tu, ono je bilo sa roditeljima, ali istrčalo je. Ali on išao neprilagođenom brzinom. I javni tužilac je tu odbacio krivičnu prijavu. Naravno, nezadovoljan takvom odlukom, jer da je procesuiran, da je dobio bilo kakvu kaznu, sasvim sigurno ne bi se desilo ovo što se kasnije desilo. Prema dokazima koji su izvedeni, roditelj, otac tog deteta je angažovao jednog narkomana, platio ga je i on je ubio ovog vozača koji je usmrtio dete u toj saobraćajki. Tako da tu apsolutno dobru odgovornost snosi javni tužilac koji nije savjesno odradio do kraja svoj posao, jer da je on podigao optužni akt, a bilo je apsolutno mjesta za optužnicu, onda ovaj čovjek ne bi izvršio to ubistvo, jer bi dobio neko zadovoljenje kroz krivičnu sankciju tog čoveka. Tako da je to jedna nesreća, generalno jedna baš onako nesreća cele porodice. Za još jednog momka koji je dobio 38 godina, a imao je 24, ne kažem da je bio anđeo, ne kažem da nije napravio krivična dela, ali 38 godina dati nekom koji ima 24 godine. A njegove saučesnike pustiti posle 3 godine, 5 godina, 7 godina. Mislim, ipak da nije realno, znaš. Pa to, pustite konja na livadu preko 5 brda, naće sebi ravnog. Oni se jako brzo osete. Da li po nacionalnom, da li po, ne znam, verskom, da li po visini, da li po dužini kazne. Uglavnom, osete se. Oni se tako i jednostavno se svrstavaju u te grupe. To kaže se neformalne grupe. I oni onda izbacuju sebi vođu u toj grupi
nađe se uvek, svaki osuđenik nađe se u nekoj, pa kao i u društvu, kome ćete se priključiti, sličnom sebi. E, tako i oni. Centralni zatvor sa bilo kojim zatvorom u Srbiji, pazi, ima na Klisi zatvor, koji je isto i u Šapcu, zatvori koji su u Požarecu, koji su istražnog karaktera, gde se drže zatvorenici relativno kratko, mislim i šta znam, ali centralni zatvor u Beogradu koji je kao napravljen da prima 800 ljudi, za vreme Sablje je primao preko 2000 ljudi. Znači, posle toga, kad sam ja bio, je primao 1600 ljudi. Znači, ubačeni su kreveti sa strane i šta ja znam. Dolazili su neki tamo, dovodili su ih kao iz ove, ne znam, iz Norveške, ono da gledaju kao svaki zatvorenik bi trebao da ima 3 kvadratna metra. Ne da ima 3 kvadratna metra, nego nema 30 santimetara kvadratnih, razumeš? E sad tu postoje neki zakoni nepisani, jer higijena mora da bude na nivou. To meni se sviđalo, ne sviđalo, ja nisam mogao da shvatim na početku zašto nekog mora da biješ i da pere, da čisti, da žiletima i ovo i ono. Shvatio sam na kraju, jer da se to sve zapusti i to svi bi pocrkali od neke boleštine ili ne znam nija od čega, razumiješ. Znači, moralo je da se poštuju te stvari. Tek posle ne znam koliko vremena, neki pričanje od mojih prijatelja koji su već imali mnogo robije, s kojima sam ja pokušavao na pokušaj šale da prebacim, znači da im objasnim da sam ja veći šmeker od njih jer imam samo 3 godine robije sa 30 i nešto godina, a da oni sa 30 godina imaju po 14 godina robije, znaš. I onda su tek počeli da shvataju neke stvari i da se opuštaju sa mnom, da nema više ono, lupam, pušenje ili šta ja znam, brate, da ne obraćaš više pažnju na to. Ali je, mislim, znaš, ne možeš ti živo da promeniš i čoveka ne možeš da promeniš. Kao što i mene ne možeš da promeniš, ja sam maturi lav magarac, mislim. Lav u horoskopu, u životu magarac, idem glavom kroz zid. Ne dozvoljavam nikog da slabijeg da dira, niti ženu, jer žena je za mene Bog. Razumeš, odgajila me majka, baba i sestra rođena koja je starija 8 godina od mene. Za one priče, silovanje za to treba ubijeti. Nema suđenje, nema ništa. To treba ubijeti za to. A sad, ko sam ja da se pitam? Znaš, ja ne mogu da sudim nikom, kao što ne voli ni mene niko da sudi. Sudili su mi sudije i šta ja znam, dobio sam nešto što mislim da nisam trebao da dobijem, ali ajde. Ne kažem da sam ja nešto kao bubamara i šta ja znam, ali nisam ni đavo, znaš. Još mi nisu porasli rogovi. Iza zidina zatvora, kako svuda u svetu, tako i kod nas, dešavaju se strašne stvari. Umeli su zatvorenici da maltretiraju jedni druge do te mere da su stražari ujutru nalazili mrtve. Bez obzira to što je on suđen, za to on je u zatvoru zaštićen, on mora da poštuje kući red. A ima oni koji siluju svoju ćerku. Imao sam ja takve i onda lepo ga pitaš za čega je osuđen, on kaže silovanje, ajde ti da meni kažeš, jer muško ili žensko, pa jeste žensko. A da li je starije ili mlađe? Kaže mlađe. Da li u familiji ili nije? Pa kaže u familiji koga si? I on dođe do toga da je silovao svoju ćerku. E, onda ga tuku osuđenici, ne treba da ga tuče straža, tuku ga osuđenici. Prema tome, ako se neko ponaša, eto, imate te ubicu, on je ubio, pa ne pada ovom na pamet više. Ali ti koji siluju, ti narkomani, ti razbojnici, oni se obavezno vraćaju. Obavezno, tu nema šanse da neko ne vrati se. Dešavaju se mnogo strašne stvari. Mislim, vidi, 90% tamo ljudi koji su na robiji, nema veze šta su oni radili, da li je prodavao drogu, da li je ubio nekog, da li je ovo, da li je ono. Uglavnom imaju porodice. Većina njih ima deco, ćerke, sinove, nebitno. I sad ti dovedeš nekoga ko je silo malu devojčicu ili, ne znam, nije ni važno, ali ili pedofila ili ono. Mislim, to su strašne stvari. Ja sam prisustvo tipu kome su, mislim, ono, ne znam kako bi rekao to u kamere, ne možeš da budeš tu
kako se kaže, nema reči da ja to izmislim, da kažem da ne bude tako. Na Muanu zguraju CD-vitu, ali ne onu CD-vitu sa tabletama šumećim, nego onu široku. Mislim, znaš, to je mučenje, ali strašne su to stvari. Znaš, kad majka dovede dete i kad se tom detetu, ne daj Bože, nešto desi, kad ona optuži tog njenog, nije ni muž, nego švaler, da je to radio i šta ja znam, mislim. On se kune da nije on, a njemu se dešavaju najstrašnije stvari. Ti više ne znaš, a majka jeste šizofreničarka, jer ja ne mogu da je vidim i šta znam, nego se mi vidio, vidiš kod advokata ili kod doktora, pa se mimo ilazite, vidiš da je bolesna. Razumeš? Mislim, kome ćeš ti da daš žensko dete od 3 godine da bude sa njim nasamo kad vidiš da je neko bolesno? Ako ti vidiš da je on bolesan, znači ti si bolesniji od njega, tako? Znači, bilo je svašta, mislim, ne mogu da kažem da nije, ali... Svašta se dešava. Ipak je to 2000 osuđenika, pa vi na ulici imate homoseksualce, pa imate ove, pa imate one. To što se dešava na ulici, to se dešava i u zatvoru. Isto, samo u manjem obimu. Prema tome, 2000 ljudi, svakaki, i ovakvi, i onaki, i obrazovani, i neobrazovani, i poluobrazovani, i homoseksualaca, i ovaki, i onaki, svašta. Pa imao sam ja. Jedan se predstavljao kao ceca, on kaže, upravniče, ja sam žensko u muškom telu. Onda znate koliko sad? I pevao je kao ceca. I kad je izašao, sreo me tu u Beoradu, pitao sam kakvom poslu ide, pa ide dobro. On, kad se pojavio, a to 10 ljudi je treslo vratima da bude sa njim. Dešavalo se u CZ-u, ja ne znam da li su to ljudi pričali ili da li je to po novinama se vrtalo ili nije, niti me interesovalo. U roku od neke 2-3 godine nekoliko ljudi su našli po samicama ili u sobi sa špricem u veni i šta ja znam da su overili. Mislim, to znaš, teško da može da se uradi. Može, onda šmrkne, da mu unesu kajšu ili ne znam nija u čemu, ali špric i iglu da mu donesu u sobu. Mislim, ne znam ko može da bude umešan u to. Ne želim nikog da ukrivljujem. Ti policajci tamo što rade, oni sebe zovu policajcima, to nisu policajci, to su čuvari. Čuvarke, kako bi nazvao. Pa vidite, postoje i manipulacije. Znači, traži nešto što mu ne može pripast po zakonu, što mu se ne odobrava. I onda taj isti kaže, ja ću se isjeći, ja ću se povrediti. I naravno, ne može niko 24 sata da sjedi uz njega. Objasni mu se na lijep način, normalno, da ne može to dobiti, da zakonski, jednostavno, ne smije mu to niko odobriti i dati. E, oni manipulišu najviše zbog terapije. Traže od lekara da im daju terapiju koja odgovara narkoticima, takozvane bupove. I naravno da lekar ne smije da mu to prepiše, to može sam neuropsihijatar da prepiše. E, onda oni manipulišu i dolaze do toga samopoveđivanja, udara glavom o zid, sječe se, pravi probleme, naravno mi intervenšujemo, privedemo doktoru, previju ga, zovemo hitnu pomoć ako treba, ili ga sprovedemo negdje na kliniku, zavisi sve od ljekaškog uputa i ostalo. Mnogo njih ima korektno. Mnogo njih ima koji bi ono... Tamo postoji beogradski klan, seljački klan i ono kao neki treći klan, razumeš? I oni jedni drugima podmeću noge. Sad ovi Beograđani imaju prednost zato što, mislim, znaš, ipak su odatle. A kantinu drži Hrvat. Mislim, o čemu dalje ti pričam? Čovjek uzima milion... izvinjavam se svima. Uzimao je i bilo je. Znači, ja ne znam šta se dešava za njih 10-12 godina i ne interesuje me. To je, mislim, ali tada, u to vreme, tu se ukretalo, samo Neša Opačić je trošio na kantini po 100.000 dinara nedeljno, mislim, znaš. A bilo je mnogo jakih ljudi koji su bili, znaš, ono tamo, koji su imali mnogo para. Nije tajna da u zatvoru najgore prolaze cinkaroši. U CZ-u ti možda prebiješ cinkaroši, možda ga natraš da ti riba WC i šta ja znam, ali ne možda ga ubiješ, razumiješ, a u KP domu je sasvim druga priča, razumiješ. Ne znam da li znaš kad je bila pobuna, šta se desilo sa ljudima onim
što je silovao decu i momke koje dolaze u CZ, što im ubacivao tablete u piće i u hranu, pa ih siluje dok spavaju i dok su u nesvesti neki totara. Zakucali su ga ekserima za šta ja znam. A cinkaroši su bili ubijeni, mislim, znaš. Ali u CZ-u su zaštićeni kao beli medvedi, znaš. Slučajno kreneš da ga biješ ili da, ne daj Bože, još nešto gore, on se zaleti na vrata i lupa, dere se komandire, pomoć, ovo ono. Komandir dolazi, otvaraju se vrata, dolazi ekipa koja ga štiti, prebije nas, mislim, ko ne sedike tamo, razumeš što smo... Tako da, nekada, krajem 80-ih, početkom 90-ih i 90-ih, mi igramo futbal kod mene u kraju na Banom Brdu. Ja sam odrastao u kraju da nema kao na Novom Beogradu i u Zemunu, ono kao ne smeš to da radiš i ovo, ono tamo nije to. Znalo se ko je ko, poštuje starije, poštuje tebe ako si mlađi budala i ako si ono pravi momak, svi te poštuju, znaš. Ali ovaj, nema to kao na primjer na Novom Beogradu što je bilo keka, čaša, vamo, tamo, ne znam ja ko već šta, i Zemunu i nemam pojma. Toga na Banom Brdu nije bilo. Znači, ko je cinkaroš dobije ne batine, nego nestane. Ili se desi nešto u kolicima, završi ili šta ja znam. Ali, ovaj, posle toga je to toliko postalo da ti kreneš da cinkaroša povrediš ili bilo šta. Oni ti kažu, nemoj to da radiš, kaže, dobit ćeš 100 godina robije ili ne znam, ubit ćete. Znači, policija je bila ta koja je štitila cinkaroš. U društvu, savremenom društvu, postoji državna bezbednost, je li tako? Postoji vojna obaveštajna, kontraobaveštajna, državna bezbednost, u KP domu funkcioniše lopovska obaveštajna služba. Ko to nema, taj nema pojma šta se dešava u zatvoru. Ja sam to imao dobro i dobro razgranato i dobro smo nagrađivali te ljude, a nagrade su bile. Znači, vikend, odlazak kući, veća količina paketa, ne znam, nije ovo. Uglavnom, radili su za nagradu. Pa i danas tako rade. Sve službe sveta rade na bazi cinkarenja. Prosto rečeno, tako razotkrivaju se sva moguća dela i nedela. Saradnjom sa službama, to se kaže saradnici u savremenom svetu, saradnici, jel da? A na kape doma oni kažu cinkare, cinkaroš. Pa vidi, znaš kako mi je rekao jedan od njih? Dečko je Skaraborne. Momak pored soba, pored mene, pošto su bile samo tri sobe, te neizvršno. Rekao mi, ja kaže, to neću da ga imenujem, znam ga, kaže, države pitove, ceo život, znam u oca, znam sve. Kaže, ne mogu drugačije se ponašam prema njemu, jer će svi da me zaješite. Kaže, ti treba topla voda posle treninga, jer ti treba ovo, jer ti treba ono, učinit ću ti. Ali telefone, brate, lupan gudru, ovo ono, to ja, brate, ne radim. Znači, momak je bio korektan. A imalo je uvek, kao i svuda što ima, razumeš, za pare bi sve radili, mislim. Dono bi ti ispod jastuka šta ti treba, razumeš, ako mu daš dovoljno para. Ali, mislim, to je, nema, mislim, ja da nije tu zatvor, to je svuda. U zatvoru se živi kao na slobodi. Vežbaš, kupuješ u kantini, ideš kod sveštenika na glasanje. Mislim, naravno, sloboda nedostaje, djevojke, žene, nedostaje im novci, nedostaje im izlasci. Znači, bukvalno, fali sloboda, zato su unutra i nemaju sve to. Naterali su nas, ne znam koje godine, stvarno, ne znam da li je bilo 2004. 5. 6. jer sam pogubio sve to, da glasam. Znači, oni su organizovali da nam daju lične karte, da nam sve, znači, u roku od 15 minuta, znači, vodili su sobu po sobu, ne da spoje tri sobe kao što su nas vodili na šetnju i šta znam, nego sobu po sobu. Znači, daju ti lične karte u ruku, držiš. Ja nisam držao svoju ličnu kartu dve godine u ruci do tada. I dođeš tamo i kao treba da glasaš za nekog, ja bre ne znam ni ko je bre tamo. Dozvoli su, kad sam ja došao, bila je pobuna da nam dozvole radio. Posle toga je bila pobuna da nam dozvole televizor, a televizor je bio u Liki,
koji ide na 4 one debele baterije koje koštaju, mislim, ne znam, nija, lupam 4 baterije, kao sad 1000 dinara. A to ti traje 20 minuta, znači, da gledaš kao. Tako da, mislim, neko se na tome bogatio i svi su to znali. Zašto ti kupuješ, lupam, 50 baterija u sobi, a imaš dva radija, mislim, znaš. Velika pobuna 2006. godine ostaće upamćena, jer su u centralnom zatvoru robijaši ušili usta. CZ-u je bila jedna pobuna gde sam ja bio da su zašivali usta Federom. E sad, pazi, ja sam imao jednog tipa koji me voleo ko brata i koga sam ja zavoleo ko brata, iz Novog Sada je momak. Pozdrav bratu mom. On mi je objasnio da od toga nema ništa. Mislim, to su Indijanci, budale koje to rade. E, onda smo mi jednog majmuna koji se sam dobrovoljno javio, ušili smo mu usta Fedorom od hemijske, razumeš? Ušili smo mu usta i ujutru kad je bilo doručak, ono, izgurili smo ga napolje iz sobe. I kad je ovaj video sa zašivenim ustima, javio je Motorolom da ima još jedan, znači od njih. A pazi, taj koji je dizao pobunu, nije sebi zašio usta. To su pobune kad su bile, ja sam tad bio okružen u zatvoru Beograd, kad su osuđenici sami sebi ušli u usta, veliki broj njih. Nije bilo, mislim, nije bilo straha, nisu bili agresivni. Jednostavno su na taj način neki ispoljavali svoj revolt. Tražili su nešto od suda, mislim, nije bilo do uprave zatvora, nije do uprave UX-a, nego jednostavno nešto oko suda je bilo sporo zakazirana suđenja, nisu rešeni pritvorski predmeti, onda su na taj način revoltirani pokušali da skrenu pažnju na to. Međutim, nismo imali nikakvih problema ovako. Jedno što je jako neprijatno kad uđete i kad pogledate svima u šavena usta, to je ružno jednako. E sad, ovaj moj drugar je bio protiv toga i je bio i u pravu. Jer kaže da je taj zašio usta i da je uradio. Kaže, pa ajde, bilo kod nas. Evo, kaže, brate, on ne zašio nekog tamo, razumeš, za drvene cigare, tako su se zvale te što kupuješ kao na kantini, ti imaš što ti peru veš i što je ovo ono. Posuđenici su tu, zato smo mi tu da im obezbedimo prvo normalno život, da budu živi, zdravi, da rade i da izađu odavde. I da ne prave probleme, i oni nama i mi njima. A to je suština. Imaš posla sa 2000 ljudi. Znači, šta ti interes? Pa da bude mir, čovječe, da budu normalni, da idu. Svak svoj posao da radi. Pa šta ti imaš da imaš 20 ljudi koji ti stalno prave problem? Pa onda i ti imaš problem. I oni sa nama i mi sa njima. Eto, kad se to ne usaglasi, onda izbije pobuna. I to se dešava. I pobune se dešavaju. To znači, uprava nema šta da pruži. Toliko je oslabila. Osuđenici kreću, ovi ne mogu da se uprostave. I onda kreću i prave pobunu. Inače, nema pobune u gde je rukovodstvo jasno, korektno i oštro. Tu nema pobune, već ima u tudi su mlitavi rukovodioci. A to ti i u državi tako. Jeste imali neku pobunu? Pa bilo je pobuna od rata do danas jedno 5-6. Bila je najveća pobuna posle 5. oktobra. Ta su zapalili kape domove, Niš, Požarevac, Mitrovicu, Valjevo, da ne pričam. To je sve bilo organizovano iz Beograda. I znamo mi ko je to organizovao, ko je to koordinirao i kome je bio cilj da to uradi. A posle si oni sami videli da su zapalili sve to i da i dalje oni robijaju i oni izdržavaju kaznu. Niko nje nije pomilovao. Ako je bilo neko pomilovanje, to je bilo 10-15%, 20% i tako. Milanović kaže, prati ga zla kob. Sahranio brata, drug mu je ubijen. Meni su brata ubili. Prebila ga, njegov otac je zvao policiju, jer je bio pijan. Njegov otac je zvao policiju. Policija je došla na vrat. On se drao, udrite ga. Oni su ga tukli, pukla mu je slezina. Dok su ga oni odveli u CZ, CZ mu pozdravio. Dok su ga vratili na infektivnu kliniku, dok su saznali šta mu je, dok su ga prebacili u urgentni centar, on je umro. Moja prva sahrana za 13 godina, moj najbolji drug, koga su panduri prebili zato što smo bili klinci i zato što se zezo i nije teo da kaže s kim je bio. Tukli su ga glavom o sef
I dečko je sa 14 godina umro, jedan od najboljih momaka koji je bio na Banom Brdu, Čan. Znači, moja prva sahrana je bila s 13 godina. Druga je bila kad sam imao 18 godina, držao sam glavu od čoveka koga poznajem. Kad sam u Ulicki bio, držao sam mu glavu dok su ga vozili u urgentni centar. Tek kad smo stigli u urgentni centar, kad smo ga iznosili, meni je u rukama bilo mozak njegov i skalp, razumiješ? Mislim, to su neke stvari koje nikad ne zaboraviš, razumiješ? Ja sam bio više na sahrana nego na svadbama. Mislim, to su odvratne stvari. To ne treba, ovo sad što ja pričam, ne znam i zašto ti pričam, verujem. Znači, ovo ne treba se priča. Ili pričam nekim, ako postoji neki mladi čovjek koji može da razume neke gluposti, jer ovo danas je totalno ludilo. A da vam kažem, kriminal je kriminal. Taki su bili 41. 45. 46. Tad nisu ubijali sa pištoljima. To su noževima radili, sikere radili, noževi, to. Sad je to malo drugačije. Sad to već ide drugačije. Ali kriminalac je kriminalac i on se rađa, zapamti, on se rađa. Možeš da vidiš od malena da će neko biti takav. A to što su ovi nabeđeni veliki kriminalci, što ih štampa diže do oblaka, to si ja rekao ima, nemojte i dizati do oblaka, nisu oni taj kalibar. Ali mi smo bili, lupam po nas, 20-30, svaki dan smo bili na jednom mestu, znači znaš gde treba da dođeš, zapališ cigaru ili ne znam, da popiješ sok i da sediš tu, razumeš, i doći će svi. Znaš, e kad dođu svi, onda razmišljate gde ćete. Mi se dogovorimo za pola sata da idemo na more. Jer ti možeš zamisliš današnje klince koji se čuju preko Skype-a ili ne znam ja čega, preko onoga Vibera ili ne znam ja. Možeš da zamisliš da se dogovore da idu za pola sata na more. Ne možeš, brate. Ne možeš. Jer oni nemaju ideje. Poenta je u tome, imaš para. Koliko imaš para? Au, brate, pa ne vredi. Aj, ostaćemo kuće da blejimo. I onda dupe ovoliko. Ja sam igrao mali futbal ceo život. Mi smo se tukli na malom futbalu. Eto. Tako smo se čeličili. Ja sam imao, ne da se hvalim, nemoj neko da pomisli slučajno. Ja sam imao sa 20 godina, imao sam 500 tuča. A bio sam ovakav. Ali se nisam nikog bojao. I nisam dozvoljavao da udari jače na mene, razumeš? Nikad udario slabijeg čoveka od sebe nisam. Razumeš? Nikad. U svom životu. Možda sam pravio razne gluposti i svašta, ali nikad nisam udario slabijeg čoveka. Žensko. Nikad nisam udario šamar ili bilo šta. Najgora stvar koju sam uradio prema ženi je da sam je pljunuo. Ali to je neki razlog koji je zaslužio možda i mnogo, mnogo, mnogo gore stvari. Ali ja nisam takav tip, rekao sam ti na početku ove cele naše priče da su me odgajale tri žene i drugo, volim žene, ja sam hetero pa sam hetero, a drugo, volim žene i poštujem mene bakice u kraju i dan danas kad me vide ljube me, razumeš, i ono maze me po glavi i oni, ja sam za njih anđeo. Šetnje u zatvorima su kratke i vrlo disciplinovane. Jer mi smo imali 15 do 20 minuta, trajale su i po pola sata, razumeš? Neke stvari možda koje ne bi smeo da pričam, razumeš? Ranije je bilo da staviš ruke na leđa, spustiš glavu i da se šetaš. Mi smo doterali, toliko smo bili bezobrazni da smo pušili joint, razumeš, na šetnji i šta ja znam da panduri gledaju da vide da pušimo joint, ali ne smeju da nam priđu, razumeš? I šta ja znam, ali to je istina. Znači, ja ne lažem i nikad nisam lagao za te stvari, nikad neću lagati. Znaš, ali nismo unosili teške droge i šta ja znam, to ne. Sad računaju i tu travu za teške droge, ali to nikad nije bio teška droga, to se treniralo u zatvoru, radiš ceo dan kao stoka, čitaš knjige i ovo ono i onda zapališ da se smete, bar malo da ubijete dosadu i šta ja znam, da se zezate, da igrate neke društvene igre, mada to nikad nije moglo da se igra, jer uvijek je bio neko lud. Znaš, ko poruši sve to i jurnjava po sobi, onda se igra ćoraje bake, se bije papučama po dupetu i šta ja znam, mislim, znaš. To ti je i življavanje na sitno, ali i drugarski. Osuđenik mora biti zaposlen. On kad je zaposlen, ujutru ustaje, doručak, radi se od 7 sati do 3,
posle kupanje, ručak, spavanje, ide se u Partizan, to znači da li igra futbal, da li igra tenis, da li idu u pozorište, da li gledaju filmove. Uglavnom, bitno je da rade. Nama je najgora bila subota i nedelja ili praznici. 3-4 dana, onda ne zna šta sa njima, 2000 zaposlenih. To počinje da kuva ovako, oni idu na posao i to je već mnogo lakše. Najveseliji dan je dan posete. Otac, majka, žena. Kad neko prvi put ide u pritvor ili zatvor, onda u startu familija ga često posećuje, interesuje se za njega. Kako vreme protiče, te posete slabe. I onda ili ne stane novca, ili ne znaju uopšte šta se dešava tamo, jer pritvorenici, recimo, nemaju telefon, nemaju mogućnosti da koriste telefon, onda branilac im je jedina spona sa spoljnim svetom i vrlo često traže te takve poruke da dođe neku posetu, da im uplati sredstva, da im pošalje paket ili nešto slično. Kod zatvorenika je to ređa situacija, jer oni imaju pravo da koriste telefon prema kućnom redu zatvora i mogu neposredno da kontaktiraju, da pišu pisma otvorena i tako da nema tu nekih posebnih problema. Ali advokat za vreme pritvora praktično jedina spona i sa familijom i sa spoljnim svetom, naročito u tim prvim danima pritvora. I to njima mnogo znači, te češće i česte posete advokata im daju određenu snagu da izdrže, jer to nije jednostavna priča, naročito za one koji su situacioni ili su nehatni izvršioci, za njih zatvor mnogo teško pada. Jer se tu gubi dostojanstvo, tu gubite svoj identitet, vi postajete lice, postajete broj i to veliki broj ljudi dosta teško može da podnese i teško podnose. Pa ja nisam imao to, ja sam imao jednom u dve nedelje, samo mi je Keva dolazila i pokojni Ćale, ali imali su posete ono. Mada u CZ-u od bar mojih koji su bili, skoro niko nije imao te, tako smo ih zvali, prc posete, razumeš? Mislim da imaš pravo sa ženom da ostaneš sam i šta ja znam. To je mogo da ima neko ko je imao ono i ko je politički bio tamo, to je samo jedan bio, glupo je da ga pominjem, mrtav je. Ali kroz staklo, debelo, ono, ovoliki šalter, ne možeš da proturiš cigaru, a ne bilo što drugo. Sedi ti majka koja plače ili otac ili ne znam ni ja, sestra i šta ja znam, viče, nemoj, crni ti, gledaj da izađeš što pre i to ti je to, mislim, nema tu posete. Kažem ti, kape dom, hvala Bogu, nisam video i ne želim da ga vidim. Uopšte, bio sam drugovima nekim u poseti, šta ja znam, ali ne želim ni da vidim ni da odem. Znam kako je, znam sve, preću da poginem nego što ću da odem. To je važno, oni osuđenici koji su porodični ljudi, porodica dolazi, žena dolazi, svaka tri meseca u hotelu imaju slobodan vikend, ako zasluže, imaju prava na beneficije, bude tu poluotvoreno odeljenje, bude otvoreno. Kad su u tim poluotvorenom i otvorenom odeljenju, oni jednostavno dobijaju prava kao i civili, imaju godišnji odmor, imaju vikende, imaju sve ono što drugi nemaju. Da, to je borba da dobiju taj status, a to treba zaslužiti. Pa oni imaju pravo na posete. Uprava je čak malo i relaksirala i više daje nego. Tako da oni imaju pravo na posete. Ima preko telefona, može preko stakla, može brača postati u posebnoj prostoriji, bez nadzora. Znači imaju, zaista imaju posete, to nije nikakav problem. Sve im je omogućeno, što se kaže, u skladu sa međunarodnim nekim propisima i našim zakonskim propisima. Pa advokati imaju neograničene posete sa osuđenim licima, stvarno tu mi nema nikakvih problema, mada su te posete kad su osuđena lica u pitanju ređe, jer po pravilu nemate razloga da se viđate, njih će viđati familija u intervalima kako kućni red predviđa. Advokat obično poseti pritvorenika, zatvorenika, dakle on je već je on na izdržavanju kazne, on je već osuđeno lice. Posjetit će ga kad treba da se dogovore o nekom vanrednom pravnom sredstvu, kada ga on pozove da
vidi da li nešto može dalje da se radi na tom terenu i slično, ili jednostavno radi održavanja tog kontakta, ispoštovanja prema klijentu, advokati obilaze klijente nakon izricanja i stupanja na kaznu, na izdržavanje kazne zatvora. Dok je, kad su u pritvoru, to je već mnogo češća poseta, takođe imamo pravo, možemo svakog dana da idemo, ali naravno da ne zloupotrebljavamo, radi pripremanja odbrane, radi dogovora oko postupka koji teče i slično. Čak i ako neko pokušava da u zatvoru izbegne tuču, batine ga stiknu. Tuče su ti ono što ja nisam razumeo kad sam došao u centralni zatvor. Znaš, kad mi je drug rekao da mora da biješ ljude, ja sam mu rekao, brate, pa nisam ja vaspitač, niti pandur da ja bijem ljude. E onda kad sam shvatio da ako im pustiš da oni rade šta hoće, neće da peru vece, neće ti peru veš, nego se počinju da dobijaju krila, da čak oni pokušavaju nešto drugo što ne bi smeli da pomisle. Znaš, onda mora da ih biješ. Znaš, ja nisam, stvarno nisam. Znači, poštovali su me, volili su me, zašto sam ja, ne znam, takav sam, kakav sam, ne znam, ja. Dva puta, tri puta sam morao nekako da prebijem zbog nekih sasvim petistih stvari i jednom zbog toga. Zašto nije teo, dečko je došao iz Zabele, mislio je da ako ima robiju, da ga niko ne dira. Znao je kako ide, znači dođeš, zadnji si došao u sobu, taj dan briše sobu, sledeći kad dođe ti više nemaš nikakvu obavezu, sledeći briše sobu. Sad je njemu bilo krivo što je bio neki klinac iz Zemuna koga sam ja zavoleo prvi dan. Njemu se to nije svidelo i onda sam morao da mu objasnim da to nema veze sa robijom ni sa čim i šta ja znam. Poslao sam tipa da ga probudi, nije teo da probudi, obo patike, prebio ga i objasnio mu. Vidi, on koji ima, ne znam, Zabeli, koji kao neki tamo robijaš, ono, lupao je na vrata da ga pustite. Najveći greh u centralnom zatvoru u Beogradu ti da lupaš na vrata da tražiš od pandure te premesti u drugu sobu. To nema veći greh. Mislim, ima cinkaroši, šta znam. Ali ovo ti je jedno najveći grehova. Da ti lupaš na vrata kao ću da idem iz ove sobe, maltetiraj mi. Znaš, to, mislim, stvarno rade ljudi samo koji... Ja sam ti ispričao šta mi se desilo i sve to, pa nisam lupao na vrata, nisam tražio da me prebace iz sobe, te su da me ubiju, mislim, to je... Ubiju. Pokušali su, jebi. Nisu uspeli. Ali dobro. Pa vidite, oni su jednostavno izabrali taj neki kriminalni put od kojeg oni ne odustaju, bez obzira na kazne, na sve. Oni kad izađu ponavljaju krivična dela i onda se opet vraćaju kod nas. A pa to ja sam znao ko će da se vrati. Ne možete vi njih, onaj ko je zaglavio u ozbiljan kriminal, teško se vraća. Ubice nam se ne vraćaju. Vraćali su se razbojnici, vraćali su se sileđije i ti lopovi. Inače, najgori su razbojnici i ovi što rade sa drogom, ti koji prodaju drogu. Oni se, to su obavezno povratnici. Zato što se oni prate i onda lakše se i otkrivaju. E tako. Kriminalca ili izvršioca krivičnog dela čini vaspitanje, loše vaspitanje, čini sredina u kojoj živi, okolina u kojoj se kreće, i sve su to neke okolnosti koje utiču na nekoga da se opredeli za vršenje krivičnih dela. I jer često čujemo u praksi, kaže, odselio se iz kraja da bi izdvojio dete iz lošeg društva. Jer to loše društvo najviše utiče na nekoga da počne da vrši krivična dela, a slična situacija je dok je na izdržavanju kazne. Ako je u nekom lošem društvu, a ne zna da se distancira od tog lošeg društva, a priznaćete da u zatvoru baš nema mnogo dobrog društva, ako gledamo sa tog krivično-pravnog aspekta, naravno i tu ima čestitih i časnih ljudi koji su iz raznih razloga se našli u situaciji da budu tamo, onda se ne stigne sa adekvatnim prevaspitanjem. To je jedan od razloga. Drugi, dosta bitan razlog, kome se dosta malo pažnje posvećuje, je prihvat osuđenih nakon izdržane kazne zatvora. Pa zavisi koliko su proveli unutra i šta ih čeka napolju, da li imaju podršku od porodice, prijatelja. Ako nemaju, onda je to zaista jako teško kad neko izađe nakon par godina ili više godina napolje, nema posla, nema ništa, nije mu prijatno, vjerovatno. Zamislite nekoga ko je bio 20 godina u zatvoru i nema neko zanimanje, otišao sa 20 godina u zatvor,
vratio se s 40 godina, nema nikakvo zanimanje, ukoliko nije osposobljen u zatvoru da za neko zanimanje nastoji se to i to da se uradi, ali se baš ne uspeva do kraja, nema dovoljno prostora, dovoljno radnih mesta i on se nađe posle 20 ili 30 godina na slobodi, nema zanimanje, nema posao, teško posao nalaze i ljudi koji nemaju takvu biografiju i onda se on nađe na ulici. Bez podrške, bez potpore, izgubljen u svemiru i onda on pokuša možda nešto da uradi legalno, zakonito, ne pođe mu za rukom, onda krene ponovo u izvršenje krivičnih dela i ponovo se nađe tamo odakle izašao. To je kod jedne vrste izvršilaca krivičnih dela. Imamo i one izvršioce krivičnih dela koji su krivične dela vršili zbog raznih bolesti zavisnosti. Zbog kocke, droge, alkohola. Naravno, ako su oni definisani kao zavisnici, njima se po pravilu uz kaznu izriče i mera bezbednosti obaveznog lečenja alkoholičara, narkomana i kockara, lečenja od bolesti zavisnosti, ali desi se da to baš ne dođe do kraja. To lečenje se ne privede kraju, oni su bili u nekoj abstinenciji i kad izađu na slobodu, ponovo se sretnu sa društvom iz tog miljeja, ponovo krenu u drogu, alkohol ili kocku i naravno, pošto se novca nema, jer oni su bili dugo izolovani, nisu zarađivali, onda nema kuda drugo nego ponovo kreće u kriminal. Da bi obezbedio drogu, ponovo će krenuti da vrši krivična dela. Kad isprodaje ono što ima u kući, što ima kod roditelja, onda nema izbora. Nema izbora po njihovim shvatanjima, naravno izbor uvek postoji. Tako da bi moralo više pažnje društvo da posveti ljudima koji izađu na slobodu nakon izdržane kazne, da se ne bi desili povratnici. Opet dolazimo do onog. Ima gde dođeš u sobu gde su stvarno korektni ljudi, ima gde dođeš tamo gde su smradovi, najblaža reč. Znači, momci izađu u susret, brate, šta pališ, lupam, Lucky Strike, box Lucky Strike, evo ti, brate, kad budiš imao, vratit ćeš. Daj mu četkicu za zube, daj mu pastu za zube, daj mu briješ, daj mu sve. Ako dođeš u socijalnu sobu gde su ono, klinci, indijanci, razumeš, skinuti s dopa 15 dana, 20, i onda počinju da prave svoje ime u zatvoru, znaš, pa si zajebu, dođe jedan Nešo Opačić i oni u sobi, razumeš, kao, jeli maturi, zašto si pao? A žandar ostao napolju i sluša. I oni kao, dobro, svi najsutra ćemo pričamo, ono, kaže, ne bi čuže te pitan zašto si pao. I on uti i rašrafi ih, njih petoricu tamo, razumeš, razbaca ih po... I ulazi Pando, ne da spasi njega, nego da spasi njih. Kaže, Almo, momci, ajmo svi u krevete, razumeš? Kaže, gospodin Opačić, oni kad su čuli, brate, znači, zaboli se ko je ekseli u krevete. I on je sutra dan odbio, kupio je svima cigare na kantini, mleko, ono. Oni su sve nosili za njega, niko nije podržio banku. Shvataš? Ali je gospodin čovjek. Starorobijaško pravilo je da se o događajima u sobama ćuti, a neretko nađu u ćeliji i mrtve. I jedan danas izvode na šetnju i promaše šetnju. Izvedu nas, uđe prva soba, pošto smo bili dvojka, uđe kec, uđe dvojka do pola i ukapiraju da je Rade Marković i taj Zarubica i taj treći da su na šetnju. Sad ova dvojica su se odmah zaboli za zid i Rade i taj. A taj treći nije ukapirao šta se dešava. I sad ovaj, pošto ima 117 kila na moju visinu, ne možda veruješ, mi smo ga zvali Vepar. Mislim, ja sam ga zvao Vepar, zato što je moj drug. Nije mogu niko da mu kaže da je Vepar. Počne da razbacuje ljude oko sebe, da se zaleti na njega, skoči sva policija na njega. A ja se provučem i odem i prebijem tog majmuna. E sad odvedu mene i njega dole u samice. Sad 20 pandura stoji za nas, a ja je naslonjen na rešetke, ovo ono, i razumeš, čekamo sad da dobijemo batine, nema tu šta. Od 2 minuta, koliko je to trajalo, to ti traje ko večnost kad ti stojiš i čekaš da dobiješ batine. Da. Jedan ga udario pendrkom po leđima, ovo licki jedan. Znaš,
I već su krenuli, rekao, pa tebe ću, kad budem izašao, da pojedem kao bombonu. Niko nije teo da nas udari. I nisu nastavili u samicu, vratili su nas u sobu. On je otišao, dečko, posle svojim putem, tražio je premeštaj. Ono, ja sam pušten 5 dana pre 2007. godine. Tri nove godine bi proveo zatvoru, nego su me pustili 5 dana pred. Pošto sam preležao kaznu, meni su dali 2 godine, sam ležao više, nije važno. Pustili su me, izašao sam, a onda su došli neki tu drugi momci, ono, i onda su krenuli da ih kupe sve, da im nalaze telefone i šta ja znam. Znali su da imamo, svi su znali da imamo telefone, ali nisu mogli nikako da dokažu i da nam nađu. Znaš, jer ja nisam dozvoljavao, prvo taj dečko nije dozvoljavao dok ja nisam došao, pa me naučio kako se to radi, da se ne pali telefon uveče do 10 sati, razumeš, tek od 10 sati. Ja sam ga poslušao, uradio sam kako on kaže, razumeš. Pa smo ih zakopavali, ono, nije ni bitno. Uglavnom, mi smo imali 3-4 telefone. Ja imam slike iz centralizatora i to, ali neću da ih objavljam zbog drugih ljudi, zato što su na njima neki momci koji ja ne bih voleo da se vide. Pa vidite, osuđeni, ovi isto, dobiju zatvorsku kaznu. Oni su dobili zatvorsku kaznu i dolaze u KP domu. Oni već izdržavaju kaznu onda. Ukoliko naprave u KP domu neku disciplinsku grešku, da li se potukli, da li ovo, da li ukro, da li ovo, da li ono, on od strane upravnika bude kažnjen. U moje vreme ja sam imao taj princip. Minimalna kazna 30 dana, maksimalna kazna 30 dana i batine domi. E sad kažu, nema više batine, sad oni vladaju sa KP domovima, oni određuju pravila ko sme da uđe o stražaru KP dom. U moje vreme osuđenici su stajali kad prođe stražar, a kad upravnik ulazi onda na 300 metara stoje. A sad ne znam, ne znam da li je tako. I suviše demokratija ne može da uđe u zatvor. Demokratija do zatvora, do kapije, od kapije upravnik autokratije. Tu nema igranja. Mi u teoriji imamo različite teorije o strukturi kriminala, o strukturi ličnosti koja vrši krivična dela. Recimo, najpoznatija i u najširoj javnosti se često govori o nekome da Lambrozovski tip. Lambrozo je inače bio vojni lekar koji se bavio između ostalog i antropologijom, bavio se i forenzikom, bavio se i kriminologijom. I po njemu čovjek se rađa kao kriminalac. Pa on našao tamo antropološke neke osobine, kaže, ima malo čelo, isturenu vilicu, upale oči, jake jagodice, otporan na bol. Pa kaže, zato se ti kriminalci tetoviraju. Znaš, sad se tetoviraju svi živi na razne načine, ali nekad je to bilo simbol snage i otpora na bol. Međutim, ta njegova teorija je proglašena kao jednostrana teorija, ne rađaju se ljudi kao krivci. Ima i tih nekih antropoloških osobina kod čoveka. Sve je zavisilo gde padneš i s kim si, znaš. To je poenta centralnog zatvora. Ako dođeš u sobu gde su loši ljudi, a ti si normalan tip, nije ti dobro. Znači, i ne završava se dobro. A ako si ti normalan tip, i ako su oni ti tipovi za koji se predstavljaju, u stvari za koje znaš da jesu, ti nemaš nikakav problem. KP domovi su ozbiljne državne institucije. Ko to ne zna, taj može da priča svašta. Naš advokat, koji je bio predsjednik odbora za pravosuđe, kako se setim, on je rekao da, eto, Srbija to, ovo, Srbija, ono, dok nije došao u KP dom. Kad je video kako izgleda, rekao je, ja ovde menjam mišljenje o zatvorima. I kažem, gospodine, potpišite. On je to napisao. I rekao je, ovde menjam mišljenje o zatvorima. A to je advokat Borivoje Borović. Ja ga pozdravljam. On je bio pravi i sreli smo se na jednoj sahrani kod našeg prijatelja Mrguda Milanovića i to je isto ispričao svojoj supruzi. Borović je bio opozicija, a ja sam bio kao... Bio sam u SPS-u i danas sam.
I on je tad prvi put došao u kapedom i napisao, ovde menjam mišljenje o zatvorima. I to je istina. Zatvori su u Srbiji hoteli opasanom zidom u odnosu na Mađarsku. Tamo nema demok, tamo je kompjuterizacija, tamo je, Bože, sačuvaj. Ruski ataše obilazio je kapedom i rekao je svojim Rusima, koji su zabilo je po 30 dni, rekao je, kaže, znate šta se daje osuđenicima za ručak u Sibiru? Gledaj. Kaže, kupus. A kaže, a znate šta je nedeljom šta se daje? Šta? Opet kupus. Znači, 6 dana kupus i 7. dan kupus. Kod nas u Mitrovici i u Nišu i Požarecu, ja sad pozdravljam sve upravnike, sve rukovodioci, sva službena lica po zatvorima Srbije, imaju privilegiju da imaju doručak, ručak, užinu, večeru. I to imaju obavezno 125 grama valjda mesa. A mnogi građani u ovoj državi nemaju to što zatvori imaju. Prema tome, i sad imaju više demokratije nego ikad. A sad, da li je to dobro, neka drugi ceni. Pa po pravilu, kada neko dolazi u pritvor, on se po pravilu prvi put smešta u samicu, zato da zbog ostalih zatvorenika i da ne bi baš doživeo tako tragično zatvor, mada zbog čestih samopovređivanja u samicama, po pravilu se izbjegavaju samice kao samice, da bude samo jedan čovjek u samici, već uvek bude još neko tu. A na izdržavanju kazne samica je disciplinska mera. Kad neko povredi propis, onda ide u samicu, određeno vreme, da li će to biti 15 dana, mesec dana, to sve zavisi od težine prestupa koju je učinio, mu se izriče disciplinska mera, boravak u samici, tamo nema jastuk, nema stolicu, ima tu neku dasku koja se podigne za zid tokom dana, u toku noći se spusti, na toj dasci može da spava možda sa jednim ćebetom. Tako da nije komforno, naravno, u samici mu je i umivonik i WC čučavac i higijenski uslovi su nikakvi, tako da niko ne voli baš da dobije takvu disciplinsku meru. Dobiješ od mesnog nareska, ono da gurneš u čučavac, da ti ne bi pacovi izlazili, razumeš? To dobiješ odmah čim dođeš, znači da pojedeš mesni narezak i da gurneš tu u čučavac. Imao sam delirium tremens, mislim, to imaju alkoholičari, ali verujem imaju narkomani. Ja sam gledao film U boji, razumeš? Ja sam sve to preživao. Došao sam u sobu, kažem ti, tamo gde su me napali, sve sam preživao. Kad sam došao u tu sobu gore, tip me za nogu izvlačio iz kreveta, razumeš, da treniram s njima po ceo dan. Ja sam se ugojio 26 kilo. Ali ne ugojio u stomak. Nego sam počeo da dižem 80 kila iza leđa i ne znam, benč i nije ni benč i to nije ništa važno. Važno je koliko radiš propadanja zgibova, sklekova i šta ja znam, znaš. To je najvažnija stvar. Da si ti fizički ono, full. Imao sam migrenu i dan danas imam. Ja eto, skoro 3 godine u CZ-u, 2 puta sam imao napad migrenu. Noći u zatvoru su najteže. San ne ide na oči. Mnogi počinju da piju lekove. Bilo je najgore to bombardovanje. Za nas je bilo to najgore, jer mi smo dobili informaciju da ćemo biti bombardovani. Ja sam morao brzo da preselim upravu. To je jedno, a druga stvar, mi smo imali ugovorene poslove sa Alžirom, sa Egiptom, sa privredom. I mi smo bili u podrumima. I onda sam ja pitao srđenike, evo, donao sam im krilo od onog aviona, što je srušeno u Buđanovcima, i rekao sam, mi smo ušli u ozbiljan rat sa najjačom silom na svetu. Sad smo istrušili najskuplji avion na svetu. Hoćete li mi da nas pobiju ovde kuparcove i miševe ili da idemo da radimo? I svi su bili da se radi. I radili smo 2 smene do 10 sati uveče. Prema tome, da sam otvorio širom kapije, ne znam da bi neko otišao. Ne znam da li bi neko otišao. Radilo se. Radilo se do 10 sati uveče. Imali smo proizvodnju u najteže vreme. To je bilo ono najgore, kad nismo bili sigurni da će i nama da padne bomba. Jer Mitrovica je bombardovana i to par stotina metara od kapedoma. Par stotina metara.
I to je onda bilo pitanje, hoće li su pogoditi, a javljeno je da će Dubrava biti bombardovana. I bila je bombardovana Dubrava na Kosovu istoku, to je zatvor Dubrava. Si slušao pesmu nekad, sekund traje minut, minut traje sat? Si slušao nekad? Tako su ti noći. Počinješ da piješ lekove. Ja nema šansi, to ko priča i to nema šansi. Mislim, ima možda ljudi, ja ne znam. Upoznao sam ih. Lažem, upoznao sam. Pa ljudi koji ne piju ni bensedine, ni ništa, spavaju. Ali uglavnom, 90% njih saloli, bensedini, bilo šta, samo da zaspiju. Mislim, nije lako. Nije lako nikako. Možda sve ovo zvuči što sam ja pričao kao neka sprdnja, šala, a ovo ono, nije lako nikako. Ali baš kako god da okreneš, nije lako. To ti je neka životna škola. Pročitao sam više knjiga nego ikad u životu. Znači, stvarno. Pročitao sam od Getea do, ne znam, Marija Puza i šta ja znam, mislim, znaš. Svašta. Ali pričao sam sa mnogo inteligentnim ljudima. Pričao sam s teškim budalama, psihopatama. Mislim, nisam ni ja normalan. Niko danas nije normalan, ali ja sam od rođenja, ono, naopak. Ali, ne znam šta bi ti rekao, druže. Mogu samo da kažem da kogod da gleda ili šta ja znam, nemoj da se ugledate ni na koga. Znači, taj auto brzi. Dođi i prođi. Devojke, imaju grudi koji im stoje ovako. Bićete babe jednog dana, ući će se to po zemlji. Znači, najveća glupost u životu je proćerdati život. Ja imam slike iz 80. neke godine, gde sam se vozao s nekim Kawasakijima, Hondama i šta ja znam, razumiješ, da ljudi nisu znali šta je to. Razumiješ, i nekim kolima i šta ja znam. Ali nije ni to poenta, nego život. Sam živio s ljudima, mi smo živjeli jedno za drugo. Osetio sam ljubav. Devojka koja je davala, koju sam ja davao. Živjeli smo kao jedno. Čekao sam da svane da je vidim, da je poljubim, da je pomirišem, razumeš? To je život. A ovo sve ostalo. Mislim, pare ti trebaju. To ne može se lažemo i šta ja znam, vazduh ti treba. Ali sve to bez ljudi koji te vole, bez ljudi koji ti voliš, to je sve ništa. To su veliki lomovi u porodicama kada neko iz porodice bude osuđen. Nije redak slučaj da imamo osuđenike koji imaju suprugu koja nije zaposlena, imaju decu maloletnu i onda to je ogroman problem, pre svega egzistencijalni problem, jer oni nemaju od čega da žive, a problem je i emotivne prirode. Naravno, ostaju bez nekoga kojim je drag, kojim nije, i budu odvojeni neko poprilično vreme od njega. To je naročito kod ovih umišljenih izvršilaca. Oni to moraju da imaju u vidu i kad vrše krivična dela, da znaju da može to da im se desi, da porodica ostane na cedilu, što bismo rekli. Ali kod tih nehatnih izvršilaca to mnogo teže pada. I zaista porodice mnogo teže to preživljavaju nego sam okrivljeni, jer on ima neki svoj život i u zatvoru i tamo se živi. Ljudi koji imaju neke svoje hobije, tad ih posebno iskoriste. Neko slika, neko piše, neko radi duborez. Bavi se oni nekim tim rukotvorinama, da tako kažem, tim nekim uglavnom ili manuelnim poslovima ili intelektualnim, oni koji su spremni za intelektualni rad kroz slikanje, pisanje i nešto slično. Dok porodica ispašta zbog svih ovih razloga, pre svega zbog sikiracije što im nije tu, a drugo zbog svojih egzistencijalnih problema. Imao sam neke kojima je baš bitno i da dođu u zatvor da bi preživjeli tu zimu. To su ovi koji su kratko osuđeni. Pa nekima familija. Familija i najviše. To što je sloboda, to je bio svestan da je izgubio. Znači, nedostaje mu familija, nedostaje mu razgovore sa prijateljima, sa drugovima, ulazi u neke druge razgovore, ulazi u probleme, jer robijanje nije
teško samo po sebi, već problem su ljudi koji su tamo. Ljudi su skupljeni sa svih strana, razni ljudi, razni mentaliteti, razni običaji i mnogi tu ne mogu da se uklope. Znači, najteže je visoko obrazovanim i intelektualcima. Inače, ovi niže obrazovani, oni se brzo prilagode zatvorskim uslovima. I u zatvoru, kao na slobodi, potreban je novac za sve. A iza brave potrebno je još više. Za advokata, pakete, kantinu. Pa ne radi se to kao, na primjer, sad, kako bi te rekao, prodaj majku golfa dizelaša i izvadi sina robijaša. Ne radi se to tako, nego vidi, ti si u zatvoru, ti ne možeš da praviš novac. Neko može. Neko može. Uglavnom ne mogu. Znači, ti si u zatvoru, treba ti pare za kantinu, treba ti pare za advokata, treba ti garderoba, treba ti ovo, treba ti on. A tvoji su, na primjer, kao moji, vidi, meni je porodica bila jedna, u stvari, deda i pradeda. Bili su jedni od najbogatijih ljudi u Srbiji. Pa je došao Tito, pobio sve i zauzeo zemlju. Ja se 70 godina sudim s njima i dan danas nemam ništa od toga. Razumeš? Ali šta sad? Probao sam glavom kroz zid, ne ide. Pa prilično je promjeni, naročito ako su duge vremenske kazne. Na neke djeluje, ako su kraće kazne ili pritvor, na neke djeluje pozitivno, pa se više ne vraćaju, ali na neke ne djeluje, pa su više povratnici, što se kaže. Znači, mora da pređeš preko nekih stvari, nepravda je nepravda, to postoji i to će uvek postojati. Znači, borimo se protiv toga kako možemo, na koji način možemo i šta možemo. Ali, raditi ono što sam ja radio ne valja. Ne valja, stvarno ne valja. Jer teraš inat samo sebi, ne teraš ti inat svoje porodici. Tvoja porodica trpi zbog tebe zato što si ti budala. Razumiješ, zato što radiš stvari i misliš da ćeš nauditi nekome, u stvari naudi si sebi i naudi si ljudima koje voliš. Neki sagledaju zašto su zatvor. I to im prija. Jer pazite, ipak su ti vaspitači, tu sa osuđenicima, oni njima čine svaki živ čovjek, ima svoji problema. Oni kad su zatvori i ostale su im familije, ostala deca, ipak ti vaspitači utiču njima da to lakše se prebrodi. Tu su i socijalni radnici. Tako da ima. Ima rezultat. Kako da nema. Vidi, toliko sam lagao da sam sam sebe u vatru ispred ogledala da laže i onda sam rekao, aj bre, dosta. I onda sam počeo da gubim prijatelje, znaš. Jer sam počeo da govorim istinu, počeo sam da radim neke stvari koje ne bi trebao da radim i šta ja znam, počeo sam da gubim prijatelje. E sad, to mi nisu prijatelji, znaš. Čim se čovjek udelji od tebe, ako mu ti kažeš istinu, znači da ti nije prijatelj, jebi ga. Čovjek koji ne voli da čuje istinu. Ne volim ni ja neki put da čujem istinu, ali ako je istina, šta da radim? Ne mogu da pobegnem ja od toga, jebote. To je tako kako je. Mislim, mogu ja da vičem 100 puta, to je laž i šta ja znam, i da ubedim sebe da je laž, ali to je istina, jebote, znaš. Mislim, džabe sve to. Tamo gde su me napali, to je jedna sobica od 6 kvadrata, 14 kreveta. 7 kreveta po duplo, to je 14 ljudi. Ali to je 6 kvadrata. A ovo kad sam došao gore na izvršno, ja kad sam ušao unutra, ja sam mislio da su me doveli u Hajat. Mislim, to je toliko ogromna soba, dugačka i šta ja znam. Još kad mi je ovaj rekao, pošto je bio jul mesec, kaže, idi stuširaj se. Ja rekao, joj, ja me loži, rekao, pa brate, nisam ja ovde, rekao, 5 dana, nego tu sam par meseci, skoro 6-7 meseci. Kaže, ne, idi ozbiljno, stuširaj se, ja uđem unutra, ima tuš, ali hladna voda. Ali jul mesec, mislim, znaš. E sad imaš, tamo gde sam ja bio, imaš jedna soba, druga soba, treća soba, pa onda ide kupatilo, znaš. Kupatilo je za 2 bloka, a s druge strane imaš isto 3 sobe, vrata koja vode i šta ja znam. E sad vidi, mi završimo trening, bilo je normalni komandira, lupamo na vrata, kada daj vrate, pusti se, sluširam, ona spusti, ali bilo je i možda doneseš flašu, flašu, kantu vruće vode, pa raspodelite. Sad mi treba da raspodelimo u decembru mesecu vrelu vodu na 5 kanti da bi se nas petorica okupali, mislim, znaš. Taj što godi, sve to su obično kazne i saobraćaja. To su lakša dela, to prođe brzo.
Prođe to tih godin dana dok se on privikne, dok se... Oni dobijaju privilegije, ide odmah napolje. Godin, dve dana ide poluotvoreno, otvoreno. A ovaj sa 10-15 godina, prvi 5-6 godina nekako vuku, posle je već bilo teško. Posle je već teško. Posle sedme godine to je već teško. I onda lažemo se po celu noć i šta ja znam, mislim, znaš. Ja žiši šta pričaš, brate, ispričao si se sve živo, jeba sve se zna, znaš. Onda počinješ, mislim, ajde prvo fore, ovo, ono, mada oni nisu trpeli te moje fore, ja imam neki crni humor i bezobrazan, nekim kretenskim, u stvari moji vicevi su kretenski, razumeš. I onda ja kad ispričam, oni se naljute na mene, brate, šta ti si ludi, jebote mu. A šta da radim kad sam takav tip čoveka, razumeš, meni je to... Ne radim ja to da bi neko bilo koga uvredio, nego nisam ga izmislio, nego sam ga čuo negde, nego sam bolestan pa mi se sviđa taka vrsta. Tako da onda celu noć izgubiš u tome ili imaš, tad smo već imali slušalicu u ušima, u radio i slušaš ono, naručuje se pesme, znaš, ono, i to pa slušaš muziku. Sad kod nas u mojoj sobi nije bilo narodnjaka. Godine samoće, odvojenosti od najmilih učine svoje. Pojedini zatvorenici podignu ruku na sebe, povrede se. Imalo je budala koji se samo povređuju. Dođe čovjek u sobu, hoće kaže, hoću da idem nazad u moju sobu. A kažem, čovječe, pa nije ti ovo hajat, bre. Nije ti ovo, bre, obdanište da ti tražiš gde hoćeš ti ideš. Bacili ste ovdje u sobu, čuti, gleda svoja poslanića, niko te dira. Razumiješ, zdravo, ne, hoćemo da idemo u moju sobu. I ja mu kažem, evo ti žile, ti seci se. I lupa je na vrat. I on uzme žilet i seče se lupa na vrat. I oni ga odvedu u ludnicu. Sad, da li su ga vratili u sobu, ne znam, ono. Ali ima ljudi koji se povređuju zbog drugih stvari, znaš. Mislim, ono, napiše žalbu, pa mu odbiju žalbu, pa se seče. Pa je lupam, zatrči se glavom i sve snage udari u beton, u zid. Mislim, ima svašta, ne mogu da kažem. Desi se to, pa... Obično to dešava se u proleći. Jednostavno, dosadilo im je. Duge su kazne, ne vide kraj, familija ih se odrekla, došli su u sukob sa osuđenicima i jednostavno nemaju kondicije da to izdrže. I oni se onda, bude tu po dvoje, troje godišnje, nekad bude i dvoje, troje godišnje, da se iščista mira, neki se iseku, neki se obese i tako, bude tu svašta. Ako je neko odvojen porodice u zatvoru, a ima recimo neki porodični problema, pa to drži u sebi, ćuti, krije, neće da kaže ni vaspitaču, ni pripadi po službi obezbeđenja, nikom, to tinja u njemu i onda dođe do tog pucanja takozvanog psihičkog i čovjek tad pokuša da se liši života sam sebe. Kaže, mi smo uvijek na oprezu i ako nešto primijetimo čudno ponašanje, izvještavamo i vaspitača, i psihijatra, i psihologa. Znači, sve one relevantne ljude koji mogu mu pomoći. Ima svašta, mislim, žalostnih stvari. Dolaze ovi od preko, znaš, dovodi. Kaže, izvini, brate, gde je ovdje ovaj zabrijenje, onaj šteki? Ja kajem, kuce na vrata, pa kad izađeš... Ako si ti bre lud, bre, rekao je, kakav šteker budalo jedan, rekao, gde si ti našao centralnu zatvoru šteki? Kažu, u Austriji ima, pa rekao, brate, ti ovo liči na Austriji, jebate mu. Rekao, izuji cipele, iznesi ispred vrata, on vuče za kvaku, nema kvaku, razumiješ, mislim. Svakakve stvari ima tamo da vidiš, znaš, mislim, ne kažem ja kad sam došao, jer ja sam ceo život se izvlačio, jebi ga, da ne kažem, mislim. Imao sam pare, imao sam kombinacije, ali, brate, ja sam samo za oružje i za neke, kao to se tad zvalo tako, oduzimanje vozila. Znaš, mislim, za takve neke glupe stvari sam ležao, mislim, ležao, optuživan. Mnogi koji su godine proveli po zatvorima, slažu se da više nema okorelih kriminalaca. Pa, brate, razlika je što ti je tad bilo... kriminalaca koji se nisu bojali ničega, koji su hteli da poginu što pre, imali su 30.000 maraka u džepu i dobar auto i puno zlata oko vrata. Razumeš? I sve se završavalo na tome šta me gledaš. Razumeš? I zbog toga se gubila glava. A ovi danas su svi upleli u politiku, znaš. Najveća greška, pazi, nije da ga branim i nema razloga da ga branim.
ubistvo Arkana. I bomboni, i mandi, i svih tih, i Slavka Mijovića, i ne znam, Juse, i šta znam, to su najveće greške koje su počinjene. Jer tad se znalo, brate, ko kosi, ko vodu nosi, razumeš, ti si u Beogradu, tamo i vamo, sve može, ali, pazi, Arkan ne da nije bio svetac, nego je bio đavo. Ali, ti dođeš kod njega i kažeš mu, imam takav i takav problem, to ti se reši, ti danas. Devojke voze džipove od 120.000, 130.000, razumeš? Mislim, klinci voze BMW M5 od 120.000, odakle bre tebi pare, mislim? Odakle tebi gajba od pola miliona eura, razumeš? Šta si zaradio? Tata ti zaradio. Pa moj ćale je radio bre 50 godina koji je električar, nije mogao zaradi za jedan stan koji je dobio od firme, bre. Razumeš? Moj pradeda bio najbogatiji čovjek u Žarkovu. Mog dedu odveli na informativni razgovor, ne znamo dan danas gde je sahranjen. Razumeš? Duguje mi država preko 6 miliona eura, razumeš, za zemlju. Nisu mi jedan dinar isplatili. Ja sam, između ostalog, u jednoj fazi postupka branio Dragana Nikolića, Gagija, koji je odgovarao i osuđen za ubistvo Arkanova. Taj njegov slučaj je dosta interesantan, jer je u toku postupka izvesno utvrđeno da on nije bio na licu mesta u hotelu Hayat kada je to ubistvo izvršeno. Iz dokumentacije koju sam imao prilike da vidim, jer sam ja to kasnije njega preuzeo da ga zastupam u postupku po vanrednim pravnim lekovima, proizilazi nesumnjivo da je on imao alibi za vreme boravka kada se ubistvo desilo. On je bio u stanu svojih roditelja na Novom Beogradu, ali je kasnije uzeo učešće u tome što je Gavrića, koji je takođe osuđen za to ubistvo, odvezao negde na ukazivanje lekarske pomoći u Loznicu. Ali je on ipak osuđen kao saizvršilac u tom ubistvu, mada po svim ovim elementima, po svim radnjama koje je preduzeo, tu bi se pre moglo raditi, jedino bi se moglo raditi o krivičnom delu pomoć učiniocu nakon izvršenog krivičnog dela. Jer je i to krivično delo. On je izvesno pomogao Gavriću da ode kod lekara, odvezu ga u Loznicu, prvo kod nekog privatnog lekara, potom u bolnicu. I to je takođe kažnjivo, jer je Gavrić uradio teško krivično delo za koje je zaprećena teška kazna. I tu je prvobitna kazna bila za Nikolića 15 godina i za ostale po 15 godina su dobili, jer ga sud sve vreme tretira kao saizvršioca, a ne kao lice koje je pomoglo izvršiocu nakon izvršenog krivičnog dela. I, nažalost, on je dobio 30 godina zatvora i nalazi se trenutno na izdržavanju kazne zatvora. Bio je u Požarevcu, sada je u Padinskoj Skeli. Već preko 15 godina, naravno, na tom izdržavanju kazne zatvora, tako da je to jedan od interesantnih slučajeva. Bekstvo je za mnoge san, a nekima i moguća misija. U moje vreme niko nije pobegao. Pa teško je pobeći. Ali ako ima podršku straže i uprave, nije problem da se pobegne. Posle 5. oktobra, kad sam ja otišao, obežali su, puštali su i pa kaže pobegao preko zida. Puštali su im. Tad je možda neko iz uprave imao koristi. Jer u to vreme, kad je Batić bio ministar, bilo je jako, jako lako pobeći iz zatvora. I pobegao je jedan osel, Slovenac, koji je bio suđen 10-15 godina robije. U moje vreme nudili su velike pare da se on pusti da izađe. A posle jadan pobegao je, otišao u Sloveniju i sad je vlasnik lanca hotela. I jedan moj komšinice rekao je da ga je to bekstvo skupo koštalo. Prema tome, sve se to može dogovoriti, ali u koje vreme? Moje vreme nije moglo, posle mene je moglo, a sad, za vreme gospodina Alimpića, ne može. I dalje je red i disciplina
i nastavio je tu gde sam ja stao. Sadašnji upravnik vredan je da se spomene i da se kaže otvoreno da posle mene on je najbolji. Iza mene bio je, bolji su bili od mene, doktor Milan Kostić, bio je Milenović, pa ja, evo sad Alimpić. Aleksandar Alimpić i njegova ekipa. Ja sam imao dobru ekipu, to je bio Pantelije Božić, Pera Baroš, Mira Ostojić, Joca Trnić, Pera Ivković, Ljubiša Jeremić, to je bila moja ekipa sa kojom sam ja rukovodio ustanovom i Snežana Miladinović koja je vodila hotel u Sokobanju. To je ekipa koja je vladala. Mi smo vladali dok nas nisu oterali 5. oktobra. Onda su došli, nije 8 posle mene, nijednom ime ne treba ni spominjati, i onda je došao Alimpić, čovjek koji radi u državnoj bezbednosti i njegovi saradnici. Prema tome, treba je spomenuti i treba spomenuti zamjenika Nebojša Draganović. On je zamjenik upravnika, zadužen je po mnogim stvarima i mislim da ta ekipa zaslužuje da bude i pohvaljena i nagrađena. Prvo što su sredili taj kapedom, kad se krene pored kapedoma i prođe pored kapedoma, vidi se da je to stvarno hotel koji je opasan zidom. Svaka čast Alimpiću i Draganoviću. Vidi, ne može se pobegne. Pobegu je, možda pobegneš, ima, ne znam da si čuo za to, slobodnjaci. Ti slobodnjaci idu čiste ulice, idu lupam. Mislim, ja pričam sve u prošlom vremenu. Idu na buvljak, očiste buvljak posle toga, ono, i vrate k Maricom, ono, pobegne, ono, zna da mu ostalo 2 mjeseca, će se vratiti ili će ga navati sutra. E, ima jedan kriminalac, mnogo zajeban tip, pičku mate. Baš i u moje vreme bilo. Pobegne on, znaš. Kako je pobegao, ne zna se. Preobukao se u advokata. I ode za Švajcarsku. I pošalje razglednicu upravniku zatvora. Majmune, ovo, ono i šta znam. Normalno. Dignu ga i vrate ga. Ide pretres. Ide skidanje, kompletno, nova oprema, civilno odelo se predaje, to se kači tamo gdje se kači. Normalno dobija kućni red, da se upozna sa kućnim redom, ide u prijemno odelenje, ide na kupanje, sutra ga pregledaju doktori, lekari i ide normalno na predavanje, gdje su psiholozi, andragozi, pedagozi, vrše testiranja, razgovore i onda se daje mišljenje o njemu i to ide u upravniku i upravnik posle 30 dana ima razgovor sa osuđenim licom, ali već imam predmet pred sobom i ja kažem da li je za zatvoreni deo, da li je poluotvoreni, otvoreni ili ide da radi u proizvodnju ili ne radi. Ja mu određujem šta će, ako je neko bravar, da ide u proizvodnju da radi. Ako je neko veterinar, opa, da će biti onda da radi sa stokom, jer kape domovi imaju svoje farme, imaju svoju proizvodnju, imaju svoje pekare, imaju svoje mlekare, Kapedom je država opasana zidom. Tamo je bio, ja ne znam uopšte neki momci koji su bili s njim i ono kako ga nisu ubili, razumeš? Ostao je kao s njima dobar. Na kraju je on ocinkario tipove koji su bili s njim na ratištu, dobili su po 20 nešto godina robije, njega su prebili u Zabeli, doneli su ga u Ćebu, CZ, sakrivenog, evo ga na slobodi sad, piše po internetu, po ome, po onome. Mislim, ja ne znam kako mogu ljudi da žive sa sobom. Ne to da će on živi sa mnom, ja ga ne znam i ne želim da ga upoznam. Razumeš? Iz njegove grupe jedan momak je ubijen u La Pazu ili u Čileu, ne znam, ja tačno se ne mogu da se setim, nije ni važno. Taj momak je toliko bio dobar. I toliko ispravan momak. Jeste, ja opet ne kažem, čuo si me da sam se već 2-3 puta izrazio. Nije bio anđeo daleko toga i sve to, ali je bio stvarno dobar momak. Razumeš? Kako je on završio s njim, ja nemam pojma, mislim, znaš. Uglavnom, eto, kao oni su njega štitili dok je on bio u zatvoru, eto, kao pobegao je, vratili su ga, uradio to što je uradio, njega su pustili na slobodu. Dobio 18 godina. Za pljačke banki i nešto, ono, pustili su ga posle, ne znam,
kad su ga doneli tad iz Zabele u Ćebićima i šta ja znam, pustili su ga na slobodu. Javlja se on, kažem ti, na tim mrežama i šta ja znam, ja ga izbjegavam, ne želim da ulazim u konflikte s takvim ljudima. To ti je ko što se ovaj Kristijan pripucavao s onim, ne znam ni kako se preziva, onaj Čabarka, pa tako nešto, tako? Meni je to, zato nisam teo da budem ovde i zato nisam teo da mi se vide lice i to, jer ja nemam čega da se krijem, razumeš? Ali ne želim da neko misli, da pomisli da sam ja nešto rekao da nije istina. Nemojte da mislite da ovi se spoja što su sad. Pobili bi se izbred sebe. I te kako bi se pobili, jer neko će da ispriča. Neko će sve da razotkrije, biće možda blaže kazne, možda neće biti osuđen, ali pamtit će tu ekipu, neko je to ocinkario. Znači, neko je i neko će to da sve ispriča šta su radili i na bazi toga, ne daj Bože, da i taj dođe sa njim u zatvor, ubit će ga tamo. A mi to znamo i onda smo vodili računa da se nikako ti ne poklope sa ovim. Nikako. Da to uvek vodi se računa. Kad se jedni puštaju u šetnju, zatvore se, puštaju se drugi, tako zato, pa se treći i da se ne nađu na poslu. Provesti dane, mesece, godine u zatvoru, a ostati mentalno zdrav veoma je teško. Baš zbog toga robijaši pokušavaju da svoju muku maskiraju humorom. Pa nije, to smo bili ja jedan taj moj drug, Meda, mislim ja ga zovem Meda, iz Novog Sada i još jedan momak i naduvali smo se neke trave, sačuvaj Bože, u sobi i bilo nam dosadno. Napišemo se za popa, on dečko ne veruje ni u, ne znam, ja sam pravoslavac, mislim, znaš. Odgajen sam kao pravoslavac i šta ja znam. On ne veruje ni u šta, razumeš. I ajde, sad kao dođe žandar i kaže, ko je se prijavio za popa? Ono, i kad je vidio nas trojicu, kaže, daj bre, ajde bre, vraći. Kam, brate, mi smo se prijavili, nama dosadno, ne možda ni izlaziš nigde 23 sata i 40 minuta, ne izlaziš nigde iz sobe. Idemo mi dole, ovo ono, hoćemo mi da se pričestimo, lupamo glupost. Odvedu nas oni dole i uvedu nas unutra, mi uđemo unutra na strojice i sad pita mene kako ti je kršteno ime, ono ja lupim nešto, nemam pojma i počnemo se smijemo kao kreteni. Znaš, i ovaj, što ga ja zovem Meda, počeo da pipa ovog popa ovdje. Jeli, jel imaš negde kod sebe one mikrofone da nas snimaš, hoće ti priznamo neko ubistvo i počne da ga gulica, znaš. Sada panduri nas čuju napolje, razumeš? I otvori onaj vrata, nemoj bre, kaže, smirite se, pa kaže, evo sve u redu, on zatvori mi opet. Jeli, a radiš za DB, za koga radiš, za koju službu, on kaže, alo, deco, pa nemojte, znate, ovo. I ja i mi svi trojica na njega, kaži za koju službu radiš, jel za DB, jel treba ti priznamo ubistva i ovaj sam počet se zeba. Ja sam ubio Jimmy'a Hoffu, ja sam ubio ovog, ovaj ubio onog. Razumiješ, počnemo se šalimo i da vrištimo i sad oni koji idu kod advokata i ono, prolaze se vreme tu i čuju nekoga da vrišti tamo, piše ono, znaš, kao nije crkva, nego kako se to zove, ono, kapela. Se čuje neke ludake, vrište unutra, smeju se ko ludaci i lupete neke gluposti. I na kraju dođe ovaj pop, otvori vrate i kaže ono, daj bre, vodi bre ove, kaže, viš da nisu normalni, kaže bre. Posle toliko godina robijanja, on je naučio tu i doručak i ručak, večera i spavanje, prilagodio se, nikoga ne dira i sad treba da ide napolje. Nema nikoga, nema, on neće da izađe. Ja mu kaže, moraš, potpišeš. Pa evo, imaš neki dinar, zaradio si, ali gde da ide? Gde? Imao sam one koji odu i onda bave se tako nekim stvarima. Kad je jesen, oni provale prodavnicu i ajde, pritvor, odmu zatvor. Po 3-4 godine uzastopno, imali smo jednog Peru. Pera, on je radio kuverte. On je svake godine, nam već 11. mjesec, Pera dolazi. Jedne godine smo se zabrinuli, šta je, nema Pere. Ipak je došao. Bio je sav kaljav, na kraju nije znao šta će, pošto je čuo ovce, neko je onda uvatio štap i prebio je to gazdo da ga osude, da ide u zatvor. Znači, Pera je bio poznati stručnjak za lepljenje koverata i to je bio najjači i dobro je platio za rađivo. Nema, pa to, u istražnom zatvoru, u CZ-u, nema, ti jave, izlaziš sutra ili izlaziš za 5 dana. Samo dođe žandor, otvori vrata i kaže, lice ili po imenu i prezivno, ti spakuj stvari.
Deću idem u KP dom, samo smakuj stvari. E sad onaj ko zna da je lupam, ne znam, dobio 10 godina, zna da ide u KP dom. Ali onaj ko je bio do juče uhapšen, ne zna ništa, ono zna da ide kući. Znaš? Mene kad su došli posle, ja sam se već oprostio, nisam znao više ništa, više mi puno. Mene su odveli na suđenje. Treće suđenje, treći sudija. Odveli me, pitao iskop KP doma te dovode, ja kažem koje KP doma, rekao dovode mi centralno zatvore. Pa ne, ja kažem u kom KP domu si, pa kažem u centralno zatvore. Sve vreme, kaže ovaj dečko se danas pušta na slobodu. Kucaj mu, kaže ovaj da izlazi na slobodu. Znači, vidi, ne da je to sreća, a to ne možeš da objasniš. Ja sam ispred CZ-a dok sam čekao da dođe po mene auto u tabostazu. Mislim, ispalio sam kutiju cigara za 10 minuta. Znači, nisam znao da li kola idu u rikverc ili idu napred ili, mislim, znaš. Strašne su stvari, mislim. Ima ljudi, kažem ti, ja sam smešan. Ima ljudi koji, zamisli da ti kažeš nekom koji ima 23-24 godine, da mu kažeš dobio si 38 godina robije. To ti je kao da si mu pucu u glavu. Možda i bolje čak da si mu pucu u glavu. Nikad nisam ubio.